novogodišnju bajku. Ja sam Jovana, novogodišnja dobra vila i odlična učenica osnovne škole Sveti Sava. Šta? Ne liči na bajku? Pa nije bajka samo ona priča koja počinje sa nekada davno postojali su jedan princ i princesa ili zla veštica. Ne, bajka je svaka priča koja greje srce dece, koje deca veruju i koje se uvek, ali uvek završi srećnim krajem. U duhu nove godine i mi smo spremili našu bajku, doživjeli je i želimo da je podelimo s vama. U ovoj bajci smo mi prinčevi i princese, mi deca, naši roditelji i nastavnici naše škole. Zajedno smo jedan dobar tim, ne dobar, sjajan, jer želimo isto i verujemo isto. Naša bajka počinje s prvim snegom kada smo kroz prostor pogledali kako padaju pahulje i u toplim učionicama u vrednim rukama pravili novogodišnje ukrase i kebanice, čestitke, seckali, lepili, bojili, divno se družili sa našim roditeljima i nastavnicima. Naša novogodišnja želja je bila školski radio. Želeli smo lepe note u vreme odmora, lepe vesti i dobre frekvencije. A kad nešto želite, postoje dve važne stvari. Da verujete u sebe i da preduzmete nešto da to i ostvarite. Akcija. Prije smo vežbali pesme, spremili naš novogodišnji vašar, veliki koncert, pravili planove, trudili se. I kada je sve bilo na svom mestu, došao naš veliki Hvalili su se lampioni u našem parku, zasvila novogodišnja jelka i sve zvijezde na nebu. Čuli se zvončići i smeh dece. Upalili se reflektori na pozornice, a mi smo zablistali. Da zamislite život u ritmu muzike za ples, kada su i zvijezde bliže. Probajte! Ispred nas je za nas pravi bend, pravi oni čupavi muzičari koji sviraju iz srca iza nas, a koji toliko vole ono što rade baš kao i mi. Pod reflektorima i ispred mikrofona uhvatili smo ritam. Bilo i kolačića, donele su naše bake, znaju koliko volimo. I ako se ubucimo, pa ko će biti slađi od nas? Čista srca, u dobre ljude. Mi verujemo u ljubav, a ljubav je svuda oko nas i veliki deo svih nas. Pravili smo najboru virtualnu pozivnicu. Naša drugarica koja je pobjedila na takmičenju poklonila svojoj drugoj drugarici da brzo ozdravi. Pa verujete li u bajke? Mi! Da! Interesantna ideja. Evo i pozivnice Darka Miljkovića. Ovako da vam kažem, Darko je osvojio drugo mesto sa brojem lajkova na Facebooku za svoj predlog pozivnice.
nešto ovako kažete svima vama, pa evo ja ti prepuštam mikrofon, može? Kao prvo, želim da se zahvalim svima koji su glasali za mene i želim da svoj player poklonim drugarici Goran iz razreda i želim da je što pre ozdravim. Svijet je lep kada sanjamo, osnovi svog svijesta vodilja. Ko stvarenju verujte mi na reč. Samo je potrebno da dovoljno verujete meni, ali najviše sebi. Mi jesmo i zato... Svijet je lep kada sanjamo. Da je naša publika plesala sve vreme, kao što pesma kaže, sve se oko tebe ispravlja i savija. Ovi starijeg razreda su zaljubljeni. Čujete šta pevaju? Pa dobro, i mi ćemo biti u njihovim godinama. Ne smemo da ih zadirkujemo. Ja te volim, Milice. Digni ruku, digni oba dve. Digni ruke, nemaš kartuni. O čemu oni to pevaju? Naši roditelji punog srca, ponosni na nas. Mislim da je bila i po koja suzica u očima. Energije i svi se mi osjećamo ponosnim na sve nas večeras ovde prisutne. Smo pokazali da jesmo, možemo i koliko vredimo. Hvala vama što ste se odazvali. Hvala našoj deci koja su bila sjajna, školi na podršci koju imamo i hvala našim divnim saradnicima i prijateljima, iznad svega ljudima velikog srca koji su nam pomogli da sve ovo učinimo mogućima ovo veče ne znam. Digni ruke od svega. O čemu oni to pevaju? Mi ne dižemo ruke, mi verujemo u nas, verujemo da život ume da bude bajka ako sami napravimo. Nikad ne boj se, s tobom neko je ko želi ljubav da ti da, deo svoga toplog sna. Hvala našim nastavnicima što su nas podigli da dohvatimo svijeste. Pa dragi naši, verujete li u bajke?